Dosta ti je komaraca koji uništavaju večere sa prijateljima i uživanje na otvorenom. Sve si pokušao i u potrazi si za konačnim rešenjem. Predstavljamo ti FreeZanz, automatski sistem mikrorasprskivača broj 1. Kako funkcioniše? Oslobađa tvoju okolinu od komaraca prskanjem čestica bezbednih za ljude, kućne ljubimce i prirodu. Sastoji se iz kontrolne jedinice kojom je moguće upravljati i daljinski i perimetarskog sistema mlaznica koji u odnosu na podešavanja ispušta čestice odabranog proizvoda. Naši eksperti imaju rešenje po tvojoj meri, a prilikom kupovine FreeZanz uređaja pružaju ti i usluge održavanja. Sa preko 20.000 uspešno zaštićenih dvorišta, FreeZanz je idealno rešenje za prostore svih dimenzija. Mučete komarci, imamo trajno rešenje. Pozovi nas i ponovo uživaj u svom dvorištu.